Ljudi, dobro još u epizodu. Izvinite, ali moram nastavimo Clash of Clans. Ako mislite zašto se izvinjaš, mislite zašto sam sada snimao upravo i na pola videa mi se isključilo, žao mi je. Neki fanovi su rekli da hoće da im pokažem bazu i da im snimim. Mislim da im pokažem bazu i sada ću im reći da se izvinjavam zašto se nešto desilo, bilo sad opet nastavim da snimam. Nešto je bilo sad, čekajte. Dobro, da vidimo. Ovo je 7. epizoda. Evo, da imam. Evo me, hoće da mu pogledam bazu. I ocenim da ljudi nam pojma, najvjerojatnije nije bilo mjesto u onome, izbisao sam par videa, ali ne s YouTube-a nego tu da su mi stale i nešto mnogo laguje. Skupio sad Archer Tower na maksimum levela, ovo je 360 mnogo. Hoće. Dobro, vam su pisali. A vidite. Luksis neki, Pix, kako se... Nima kakva je njegova baza. Stavhouse 6. Let's go, upgrade i zidove. To je pod prvo. Wizard Tower Extra, kupi Wizard Tower, pošto ja vidim odmah da ti je tek tam Halo 6, ali upgrade zidove to naravno, da im koša posla. Ok, dobro, njemu ću kada. Ok, upgrade zidove, znači skupio Extra. Upgrade-aj ove, to treba već da ti je 7/6 kao meni. Upgrade-aj ovo ovdje da su ti šangripe sve na 4. Tako. Dajem ti ocenu 7. Ok, da vidimo ovdje ja. Townhouse 6, idemo na 7. Ljudi šta mi vi dali? Tam hamo idem na 7. Bože mi sad. Ovo je četvorka. Žao mi je, ali ovo je četvorka. Bože me sačuvaj, Bože, znači, i još jednom Bože, znači, ništa mu nije brižno, idemo da malo. Dobro, rekli smo, mi da ubrzamo ovo. Idem se ako neki kažu, ti nisi normalan, šta to brzo tako urađe? Ljudi, ovo će biti da pokažem sve baze, ali ne da ocenjujem. Dobro, idemo Luka Milić. Luka Milić, dobro. Dobro, tam Halo 8, dobra baza, ali neću da ocenjujem. Beki, ma brate, ja Beki. Ok, ima Luka. Luka Perikoka. Ok. Moj klan. Onda ide Seaport. Support. Ok, good. Klan. Lazar. Poznam na 6 klana. Znači, uvijek poznam. Dobro. Bože, sad tu je.
Kinezer. Kikovac. Kinezeru. Znači, ne kikujem ja. Ok, dobro. Ne, bre. Majklan, dobro, ja. Problem se, veliki pozdrav za Eldera, lidera, to je lidera, Elder može. Lidera, dobro. Metko ha. Veliki pozdrav za Marko, Marko je jak. Nisam znao da je uliko jak, ali mislim da je jak mnogo. Dana i kiša mi slana. Dobro. I mislim, ja sad pokazujem se, neću ocenjivati. Ko ćete u sljedećoj epizodi će oceniti i pokazati. Da vidite. Ekstra bolno. Good job. Mislim, naprijed bolje onako uskovrnano. Mi smo sada Medhard, Aki Pro. Aki Pro. Pro, ok, bisnost. Niko je nešto pisao. Dobro. Moj klan. Ljudi, ostavit ću ovo, mislim, drugi put da pita šta ih ima. To ću neki drugi put, izvinjam se koji sam sve ocenio, ali idemo mi na naše stvari sada. Šta sam još radan kažu? Kažite. Korej, brate. Znači, želi nikada. Kako napad, brate. Ovo treba da postići na YouTube, koliko je dobro. Bro. Ništa je, bre. Eto, pogledaj, može se 3 balona sve da uništi. Idemo ovaj raid, a? Idemo ovaj raid. Ne bre, ovo. Ljudi, s ovima sam raidio 100%. Gledajte. Ovo se zove raid. Good raid. Recite da li je ovo dobar raid. Poslije su tu Gino, evo malo ću brzati. Gino je, eto, sam bacio spell. Kao što vidite, da bi oni prožili, tu sam poslije u sredini, da bi oni imali spell zbog Wizard Towera, zašto bi ih to radili, nego... Poslije to ništa što... I tu se poslije još jedan spell, koliko jednom daje tu još jedan spell. Sad poslije Wizard Tower bi ih sve izuništavao, bukvalno. Wizard Tower je mnogo moćan. Da vam kažem, mnogo moćan. Ovo iz prošle epizode kad sam napao, ekstazom. Dobro, ovo već ste vidjeli u prošloj epizodi, da. Da, ovo je isto. Najbolji raid. Ovo nisam snimao, ali jako dobar raid. Hvala vam liko ko mi je dao te dinove da mogu da namamim likove. S Wizardima. Wizardi su najjači. To mogu da vam zakati. Dropeke iz Majevi su isto jaki, ali Wizardi su mnogo moćni. Sam potrošio već vidite 2 spela i tu smo unisli sve i eto ga, raidili su ga cijelog ja. Ajde. Dobro. Sad imamo ko ima u klanu ko nije. Dobro sam Kinezer, ne pijamo Kinezer za Elder. Dobro, idemo dole kako imaju. Ide ona. Ljudi. Ko je izbacio običaj? To neko nju izbacio. Mi neko izbacio nju. Ali nema je, bukvalno nema. Da li ona tu negdje?
Zašto nema? Ko je izbacio Ilića? Nije važno. Daj neš meni kao što su linovi. Da se ovi dinovi mogu namavim pažnju kao i prošli put. Daj, tako to dobro. I ljudi, da ne kratimo ovaj previše video. Baš za neku budu pisale. Ok ljudi, to je bilo to što će epizode. Nadam se da ste užili i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!